Žalbeno veće Haškog tribunala naložilo je juče pretresnom veću da momentalno opozove odluku o puštanju doktora Vojislava Šešelja na privremenu slobodu i da naredi njegov povratak u pritvorsku jedinicu tribunala u Ševeningenu. Ova odluka naišla je i dalje nailazi na brojna burna reagovanja u našoj zemlji kao i u susjednim državama, a sam Vojislav Šešelj je rekao da se neće dobrovoljno vratiti u Haški tribunal i da ostaje pri svemu onome što je govorio od kada se vratio u Beograd novembra prošle godine. Lider Srpske radikalne stranke je rekao da očekuje da će mu u sredu biti dostavljena pisana odluka prevedena na srpski jezik o povratku u Haški tribunal. Vojislav Šešelj je ponovio da neće da beži, niti će se dobrovoljno predati. Namera predsjednika Srpske radikalne stranke je da se ne krije. Šešelj je rekao i da ga odluka tribunala ne zanima. Od kada je postao disident, navikao je na hapšenja i to nije ništa novo za njega lično. To mi je, kako je izjavio Šešelj, prirodno stanje. Neprirodno mu je kada ga ne hapse. Šta će se dešavati narednih dana? Da li je moguće hapšenje? Pitanje je za aktuelnu vlast Tomislava Nikolića i Aleksandra Vučića. Koliko su sada čelnici aktuelne vlasti u situaciji da o tome odlučuju, kao i na druga brojna pitanja vezana za dešavanja oko zahteva tribunala, uživo u ekskluzivnom izdanju emisije Bez cenzure, samo na KTV televiziji. Večeras od 20 časova odgovaraće predsjednik Srpske radikalne stranke, profesor dr. Vojislav Šešelj.